Pozdrav svima ljudi na naš klipu, ja sam Milke i vi gledate novi klip na ovom kanalu. Da kažete danas ću da vam pokažem kako totalno da smanjite lag ako imate u PS-u, a možda čak i nekoj drugoj igrici, tako da ajde vidimo. Ali pre toga želeo bih automatski da vam se zahvalim na ovoliko pregleda na onom klipu i toliko podrške i toliko respekta i šta ste sve pisali dole, znači ja ne mogu da verujem. Evo ovako ćemo, znači u 1 sat kad sam trebao da idem u školu imao sam, na primjer, ovoliko sam imao. Ja, to okej, brate, oduševio sam stvarno. To sam dobio za možda 2 sata. Dolazim ja kući. U 5 sati, 6. Bum. 500, brate. Ja mislim da ako još budem, ako ovako budemo nastali, to jest, da ćemo stići do 1000 100%. Znači do sad, danas, brate, stižemo 100% do 1000, sam tako. Danas mi je onaj raspust mali počinje, nešto se vakcinišemo ta sranja, ali znači bit će ekstra sad. Raspust i ne, samo pikamo, nešto igramo, jej, brat, jedva čekam. Znači, ajmo da vam pokažem kako se to radi. Evo ovako, prvo, kod ovog ovdje sranjeta, znači idemo opet fail location, idemo settings, odmah, ajde, settings, i znači, ovo sam nešto rango tek, to sam mislio da će mi smanjiti lagove, ali nije ništa smanjilo, tako da bate džaba spravio. Evo ovako, znači ovo možete staviti na vi šta god hoćete, igram na high, keyboard, to sve znate. E sad, ako imate možda koji slučaj neki problem koji sam ja, neverovatan problem imao, to mi je da mi se stajalo ovako, sad da vam pokažem nešto. Ovako neki brojevi su bili, neki ovako par brojeva i znači meni se to totalno sjavalo, znači krene mi onako da mi se učitava kao onaj stadion, učita i bum kao stop, kao bukvalno će skroz igrica ugasi, kao ono stop problem kao neki ima i ugasim se igrica ko da ne mogu da je pokrenem. A ja mogu da igrica terem na high, tako da sad samo umjesto, znači bit će na to vjerojatno na auto, čekirate to i stavite 0 i završio s posao, brate, ti ćeš, znači radit će ti igrica 100%. Sad, ja ću da vam pokažem još jednu foru, to jest to radite ako vam ne radi, kojim slučajem uopšte. Aj prvo, znači sad da uđem, znači uđite lepo u PES, znači uđemo lepo u PES. I dok sam se ovo učitava, znači odmah početak, dok se učitava, sam sekund, evo ga odmah, kliknemo Alt i Tab. Idemo desni klik na ovo, idemo Start Task Manager. I automatski idemo na ovaj PES, idemo, znači idete proces, nađete PES, Set Proximity i stavite Real Time. Meni baš i ne može na Real Time, tako da će mi iskočiti ovo, ali može zato da mi ide na High. Znači vidite ovo High. Mislim da je to sasvim dovoljno. Ja sam imao nenormalne lagove u PES-u. Znači dođem da uradim jednu fintu, posle 20 sekundi mi uradi neku fintu. Znači znajte koji to lag, brate, bio. A mogu gledati telaka, znači to mi stvarno nije bilo jasno. Znači svaki put kada hoćete igrati utakmicu lepo uradite ovo što sam vam pokazao. I nema frke, znači neće vam nikad kočiti to. Morat ću ovo da utišam, fuck. Tako da, eto, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam ste živeli, bacite comment, like, share, sub, nadam se da će vam ovo baš pomoći, tako da mi u sljedećem klipu i pause. Uskoro izlazi onaj klip za Forge, pošto stvarno žali ste se, molim te Milke, ajde molim te reci kako da radim, znači taj klip će verovatno, iće sutradan izlazi jedan gameplay, možda LOL nešto tako što bom igrao, možda Minecraft, pošto Minecraft me smorio. Znači odmah poslije toga će izaći taj klip, to je možda neki petak, za veliki petak, tako da tad će izaći možda taj klip, tako da eto vidimo u sljedećem klipu i pause.